plus... Nije. A za sve možda. Koliko vam je zelo? Dečacko je. To je 14 dinara. Koja je produkcija? Lučarka je, imate medijanu i imate banat. Ja, zelo koja je produkcija. Ja mislim da je prvo. Da, danas je ovo, danas sada. Čoka nožu, ma nožu. Ovo je sve novo, ma, mislim, vjerovatno novo. Aj, čije? A ti ne da građare? Može jedno. Kaj sam brat, ti zvuči? Evo, kaj je šta? Koliko je? Nije to normalno. Jel imamo to? A meni ja dobijem u grupi za sve. Ne, ovo su. A ja kad ti pan stavlja ićeš 127, 10 eva sad. Moramo je neđe ostati. Neće, koji? Bilo je za tako. Možda se živio. Ušao do halja. Aj, šta? Neki veći motor. Nije vam je znao. To je ja. Ovo Vinković. Neki onaj filter za kompresor. Nije, ako ti interese samo kako ću kako ću od nane i kapu. Od nane. Mercedes. 3 u 1. Da, pa, 3 u 1.
Ozbiljno, šta sad nema traktora? Evo šta je? Sada Inter. Inter veliki problem. Ja, sad jeftinije nego da ga voze. Ja, ne isplati. Sam zelo. Šta uzmeš čivija? Uzmem ništa, ne su se ti. Šta je to? Znam, nije, bro, nije. A znam šta? Šta je ovo? Tartar za mlin, za nono, za oče. A ta ste? Ali imam prekidača ovdje. Pa je prekidač i pali, što je pali? Pali ti gaz. Kako ostane? 2 za 5. Kako ne punta? Ima šanti da otvori da viš. Ovako mala 500 gaz. A ovo je novo? Novo, novo. Ne znam, ovo kako. Ovo ide u C. Ja. Preko C je vidio. Ima čovjek u kolicima kurati do kola pokoješ. Ali vlađite. Da, tu i policije će bi, a? Treba 10 litara ulja da hodim nisam. Znam da ne, rekao dviješ kao ulja. Kako je ovo? Kako je kao ulja? Kuca! Maska od Ferguson-a, da. Sve je to Ferguson-a, sve komplet cijel Ferguson-a. Ko zna koliko ima? I ko kvrt se zbogljava? Vidje, stanice za Frikovac. Ej, ja sam se lepe. Dobro, brać. No, ja. Koliko je druže klin? 180 dinara komad. Ja sam tu uvek. Molim. Pa nije tam stavili u auto sjedili. Ti si budal. Ti si budal. Znaš kako, ja sam cijelu noć. Evo ti ključ čivija, 60, gleda koliki je. Daj mi to da. Baš ta, ja? Baš ta. Tu je sad naš cijel. Evo ti. Evo ga ću. Je li isti prvo tvoje? I. Ko je bolji? Ko je taj? Wow, pa da. Lepo, lepo. Ručke su varene. Vaniser. Vaniserski. Čitaj im samo ovo. Nije on isti. Nije, nije, nije. Znaš što piše? Ćemo desno. Ajmo, ajmo jednom stranom. Ajmo ovom. Ajde, deć. Udaš ti semena. Dole, ako dol su ti ovce skroz. Učivija, degustator, ajde.
Čija? Da, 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 koliko si imaš? 100 dinara koma je. Kako su makaze? Pa su dobro, tori, tori. Ma gdje, vidiš da se raširile. Imaš i tu vidiš ako ćeš malo da ih. Ovo ćeš, nisam još novi. Ovo dešavaš onda bude ti još. A dobro su. Ne, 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 ne. Daj mi se na što. Teško. Nisu naručne. Nisu naručne. Šmiri se. Znači nećeš, a? Samo prirodni njihova.